Evanđelje po Marku, prva glava. Propoved Jovana Krstitelja. Početak Evanđelja o Isusu Hristu, Sinu Božijem. Kao što je napisano u proroka Isaije: Gle, ja šaljem vesnika svoga pred lice tvoje, koji će pripremiti put tvoj. Glas onoga što viče u pustinji: Pripremite put Gospodnji, poravnajte staze njegove. Pojavi se Jovan krsteći u pustinji i propovedajući pokajničko krštenje za oproštaj greha. I izlažaše k njemu sva judejska zemlja i svi Jerusalimljani, i onih krštavaše u reci Jordanu, pri čemu oni ispovedahu svoje grehe. A Jovan beše obučen u haljinu od kamilje dlake, imaše kožni pojas oko svojih bedara i jeđaše skakavce i divlji med. I propovedaše govoreći: Za mnom dolazi jači od mene, pred kim nisam dostojan da se sagnem i odrešim remena na obući njegovoj. Ja vas krstim vodom, a on će vas krstiti Duhom Svetim. Isusovo krštenje i kušanje. I u to vreme dođe Isus iz Nazareta, Galilejskog, te ga krsti u Jordanu. I odmah, izlazeći iz vode, vide otvorena nebesa i duha gde silazi na njega kao golub. I ču se glas nebesa: Ti si sin moj ljubljeni, ti si po mojoj volji. I odmah ga duh izvede u pustinju. I beše u pustinji 40 dana, kušan od Satane, i beše sa zverima, i anđeli mu služahu. Poziv prvih učenika. A pošto predadoše Jovana, dođe Isus u Galileju propovedajući evanđelje Božije i govoreći da se ispunilo vreme i približilo carstvo Božije. Pokajte se i verujte u evanđelje. I hodajući pored Galilejskog mora, vide Simona i Andreju, brata Simonova, gde bacaju mreže u more, jer behu ribari. I reče im Isus: Hajdete za mnom, pa ću učiniti da postanete ribari ljudski. I odmah ostavivši mreže, pođoše za njim. I otišavši malo dalje, vide Jakova, Zevedejeva i Jovana, brata njegova, i njih u čamcu gde krpe mreže, te ih odmah pozva. I ostaviše oca svoga Zevedeja u čamcu sa najamnicima, pa odoše za njim. Isusova propoved u Kafarnaumu i Galileji. Čuda. I dođoše u Kafarnaum, i odmah u subotu, ušavši u sinagogu, učaše. I divljahu se njegovoj nauci, jer ih učaše kao onaj koji ima vlast, a ne kao književnici. U to beše u njihovoj sinagogi čovek sa nečistim duhom, te povika govoreći: Ah, šta imamo mi s tobom, Isuse Nazarećanine? Došao si da nas upropastiš? Znam te ko si, svetac Božji. I zapreti mu Isus: Umukni i izađi iz njega. I istrza ga nečisti duh, povika veoma glasno i izađe iz njega. I svi se zaprepastiše, tako su pitali jedan drugoga govoreći: Šta je ovo? Nova nauka puna sile, zapoveda i nečistim duhovima, i pokoravaju mu se. I odmah se raširi glas o njemu na sve strane po svoj okolini Galilejskoj. I čim iziđe iz sinagoge, dođe u Simonovu i Andrejinu kuću,
sa Jakovom i Jovanom. A Simonova tašta ležaše u groznici i odmah mu kazaše za nju. I prišavši, uhvati je za ruku i podiže je, i pusti je groznica, te im služaše. A uveče, kada sunce zađe, donošahu mu sve bolesnike i besomučne. I sav grad beše okupljen kod vrata. I izleči mnoge koji su patili od različitih bolesti i izagna mnoge demone. I ne dozvoljavaše demonima da govore, jer su ga znali. A ujutru, dok je još bilo sasvim mračno, usta iziđe i ode u pusto mesto, te se onde moljaše. I požuri za njim Simon sa svojim društvom, i našavši ga, rekoše mu, svi te traže. I reče im, hajdemo drugde u obližnja mesta, da i tamo propovedam, jer zato iziđoh. I dođe, propovedajući njihovim sinagogama, po svoj Galileji i izgoneći demone. Očišćenje gubavca. I dođe k njemu gubavac, moleći ga i klečeći govoraše mu, ako hoćeš, možeš da me očistiš. I smilovavši se, pruži svoju ruku, dohvati ga i reče mu, hoću, budi čist. I odmah otide s njega guba i bi očišćen. I zapretivši mu, odmah ga otpusti i reče mu, gledaj da nikome ništa ne kažeš, nego idi, pokaži se svešteniku i prinesi za svoje očišćenje što je Mojsije zapovedio za svedočanstvo njima. A ovaj otišavši, poče mnogo propovedati i razglašavati događaj, tako da Isus nije više mogao da uđe u grad javno, nego je bio napolju, po pustim mestima, i dolažahu k njemu sa svih strana. Evanđelje po Marku, druga glava. Isceljenje uzetoga. I kada posle nekoliko dana opet uđe u Kafarnaum, ču se da je u kući. I skupiše se mnogi, tako da nije bilo više mesta ni pred vratima, i kazivaše im reč. I dođoše k njemu noseći uzetog čoveka, koga su nosila četvorica. I kako zbog naroda nisu mogli da ga prinesu njemu, otkriše krov kuće gde je bio i, prokopavši ga, spustiše krevet na kom uzeti ležaše. I videvši Isus njihovu veru, reče uzetom, sinko, opraštaju ti se gresi. A neki od književnika seđahu onde i razmišljahu u svojim srcima, što ovaj govori tako. On huli. Ko može da oprašta grehe sem jednoga Boga? I saznavši odmah Isus svojim duhom, da oni tako razmišljaju u sebi, reče im, što to mislite u svojim srcima? Šta je lakše, reći uzetome, opraštaju ti se gresi, ili reći, ustani pa uzmi svoju postelju i hodaj. A da znate da sin čoveči ima vlast da oprašta grehe na zemlji, reče uzetomu, tebi govorim, ustani, podigni svoju postelju i idi kući. Usta te odmah podiže postelju i iziđe pred svima, tako da se svi divili i slavili Boga govoreći, tako nešto još nikad ne videsmo. Isus poziva Levija. I iziđe opet na more i sav narod dolažaše k njemu i učaše ih. I prolazeći vide Levija, Alfejeva, gde sedi na carinarnici i reče mu, hajde za mnom.
i ustavši pođe za njim. I kada je bio za trpezom u njegovoj kući, mnogi carinici i grešnici behu za stolom sa Isusom, njegovim učenicima, jer ih beše mnogo i iđahu za njim. A književnici, fariseji, videvši da jede s grešnicima i carinicima, govorahu njegovim učenicima, zašto jede i pije sa carinicima i grešnicima? Isus, pak čuvši, reče im, lekar nije potreban zdravima, nego bolesnima. Ne dođoh da pozovem pravedne, nego grešnike. Pitanje o postu. Jovanovi učenici i fariseji pošćahu. I dođoše i rekoše mu, zašto Jovanovi učenici i učenici farizejski poste, a tvoji učenici ne poste? Reče im Isus, mogu li svatovi da poste dok je mladoženja s njima? Dok god imaju mladoženju sa sobom, ne mogu postiti. Nego će doći dani kada će se mladoženja oteti od njih i tada će u taj dan postiti. Niko ne prišiva zakrpu od novoga sukna na staru haljinu. Inače zakrpa dere od nje, novo od staroga i rascep gori biva. I niko ne sipa novo vino u stare mehove, inače vino će poderati mehove, pa propadaju vino i mehovi, nego novo vino u nove mehove. Gospodar subote. A kada je subotom išao kroz useve, učenici njegovi počeše praviti put kidajući klasje. I fariseji mu govorahu, vidi, zašto čine subotom što nije dozvoljeno? Reče im, zar nikad ne čitaste šta učini David kada bi u nevolji i ogladnje on i njegovo društvo? Kako uđe u dom Božji za vrijeme prvosveštenika Avijatara i pojede postavljene hlebove, koje ne sme niko da jede sem sveštenika, te dade i onima što behu s njim. I reče im, subota je ustanovljena radi čoveka, a ne čovek radi subote. Tako je sin čoveči gospodar subote. Evanđelje po Marku, 3. glava. I opet uđe u sinagogu i onde beše čovek sa usahlom rukom. I motrahu na njega, hoće li ga izlečiti u subotu da ga optuže. I reč čoveku koji je imao suhu ruku, stani na sredinu. I reče im, da li je dopušteno subotom dobro činiti ili zlo, život spasiti ili pogubiti? A oni ćutahu. I pogledavši ih naokolo s gnevom, tužan zbog okorelosti njihova srca, reče čoveku, ispruži ruku. I ispruži, te posta opet zdrava ruka njegova. A farizeji, izišavši, odmah se savjetovahu sa Irudovcima protiv njega da ga upropaste. Narod hrli Isusu. Izbor dvanaestorice. A Isus se sa svojim učenicima povuče prema moru i mnoštvo naroda pođe za njim iz Galileje, iz Judeje i Jerusalima, iz Idumeje i s one strane Jordana, iz okoline Tira i Sidona, mnoštvo veliko, čuvši šta je činio, dođoše k njemu. I reče svojim učenicima da mu se spremi čamac zbog naroda da ga ne guraju. Jer mnoge izleči, tako da navaljivahu na njega svi koji su patili da ga dotaknu. I nečisti duhovi, kada ga gledahu, padahu pred njim, i vikahu goći, ti si sin Božji.
i mnogo im je pretio da ga ne objavljuju. I pope se na goru, te dozva koje htede i oni odoše k njemu. I postavi dvanaestoricu da budu s njim i da ih pošalje da propovedaju i da imaju vlast da izgone demone. I postavi dvanaestoricu i Simonu nadenu ime Petar, pa Jakova Zevedejeva i Jovana brata Jakovljeva i nadenu im imena Voanirges, to jest sinovi groma, pa Andreju i Filipa i Vartolomeja i Mateja i Tomu i Jakova Alfejeva i Tadeja i Simuna Kananeja i Judu Iskariotskog koji ga izdade. Hula na Duha Svetoga, Hristovi pravi rođaci. I dođe kući i opet se okupi narod, tako da nisu mogli ni hleb da pojedu. A kad njegovi čuše, iziđoše da ga uhvate, jer govorahu da nije pri sebi. Književnici pak, koji su došli iz Jerusalima, govorahu da ima Velzebua i da pomoću demonskog vladara izgoni demone. I dozvavši ih, govoraše im u pričama, kako može Satana da izgodni Satanu. I ako se neko carstvo podeli samo protiv sebe, to carstvo ne može da se održi. I ako se kuća protiv same sebe podeli, ta kuća ne može ostati. I ako je Satana ostao protiv samoga sebe i podelio se, ne može ostati, nego mu je došao kraj. Ali niko ne može da uđe u kuću jakoga i da pograbi njegovo pokućstvo, ako prvo ne sveže jakoga i tada opleni njegovu kuću. Zaista vam kažem da će sinovima ljudskim biti oprošteni svi gresi i hule koliko god uz hule, ali koji pohuli na Duha Svetoga nema oproštaja do veka, nego ga tereti večiti greh. Jer rekoše, ima nečistog duha. I dođoše majka njegova i braća njegova i stojeći napolju poslaše k njemu da ga zovu. A narod sedjaše oko njega, te mu rekoše, vidi, tvoja majka i tvoja braća te napolju traže. I odgovorivši, reče im, ko su majka moja i braća moja? I pogledavši naokolo, one koji su sedeli oko njega, reče, gle, majka moja i braća moja. Jer ko izvrši volju Božju, taj je brat moj i sestra i majka. Evanđelje po Marku, 4. glava. Priče. I opet poče učiti kraj mora. I okupi se oko njega silan narod, tako da je ušao u čamac i sedeo na moru, a sav narod beše na zemlji kod mora. I učaše ih mnogo u pričama i govoraše im u nauci svojoj. Slušajte, eto iziđe sijač da seje. I kad je sejao, jedno seme pade kraj puta i dođoše ptice te ga pozobaše. Drugo pade na kamenito tle, gde nemaše mnogo zemlje i odmah izniče, jer nemaše duboke zemlje. A kada sunce iziđe, bi sprženo i kako nemaše korena, usaknu. Treće pade u trnje i naraste trnje te ga uguši i ne donese roda. Četvrta pak padoše u dobru zemlju i davahu rod koji je napredovao i rastao i donese 30-orostruko i 60-orostruko i 100-struko. I reče, ko ima uši da sluša, neka sluša. A kada bi sam pitahu ga za priče,
oni koji behu oko njega s dvanaestoricom. I reče im, vama je dana tajna carstva Božijeg, a onima koji su napolju sve biva u pričama. Da gledajući, gledaju i ne vide, i slušajući, slušaju i ne razumeju, da se ne obrate i oprošteno im bude. I reče im, ne razumete ove priče, a kako ćete shvatiti sve priče? Sejač seje reč. Ovi su kraj puta posejani, gdje se seje reč, a kada je čuju, odmah dolazi Satana i uzima reč posejanu u njima. I ovi su slično posejani na kamenitom tlu, koji kada čuju reč, odmah je s radošću primaju i nemaju korena u sebi, nego su nestalni, pa kad dođe do nevolje ili gonjenja zbog reči, odmah se sablazne. A drugi su, što su posejani u trnju, to su oni koji reč čuše, i svetske brige, te prevara bogatstva, i žudnje za drugim stvarima uvlače se i guše reč, te neplodna biva. A oni što posejani na dobroj zemlji slušaju i primaju reč, pa donose rod 30-orostruko i 60-orostruko i 100-struko. I reče im, da li se svetiljka pali da se stavi pod mericu ili pod krevet, a ne da se stavi na svećnjak? Jer ništa nije skriveno što se ne bi otkrilo, niti što bi tajno, a da ne izađe na videlo. Ko ima uši da sluša, neka sluša. I reče im, pazite šta slušate. Kakvom merom merite, bit će vam odmereno i dodat će se vama koji slušate. Jer ko ima, njemu će se dati. Ako nema, i što ima, uzet će se od njega. I govoraše, tako je carstvo Božje kao kad čovjek baci sa zemlju. I spava, i ustaje noću, i danju, a seme niče i raste, sam ne zna kako. Zemlja sama od sebe donosi rod, prvo stabljiku, zatim klas, onda puno žita u klasu. A kad rod dopusti, odmah šalje srp, jer je žetva nastala. I govoraše, kako ćemo uporediti carstvo Božje, ili u kojoj priči da ga izložimo? Kao gorušično zrno, koje kad se poseje u zemlju, manje je od svih semena na zemlji. A kad ga poseju, izrasta i biva veće od sveg povrća, te razvije velike grane, tako da ptice nebeske mogu da se gnezde u njegovoj senci. I kazivaše im reč u mnogim takvim pričama, koliko su mogli da slušaju. A bez priče im ne govoraše, no svojim učenicima nasamo sve objašnjavaše. Stišavanje bure, isceljenje besomučnoga Gerasijinca. I reče im onoga dana uveče, pređimo na drugu stranu. I otpustivši narod, uzeše ga kako beše u čamcu, i drugi čamci behu s njim. I nasta velika oluja, i valovi zapljuskivahu u čamac, tako da se čamac već punio. A on na krmi spavaše na uzglavlju. I probudiše ga, te mu rekoše, učitelju, zar nemariš što propadamo? I ustavši, zapreti vetru i reče moru, ćuti, umukni. I vetar, te bi tišina velika. I reče im, što ste tako plašljivi? Kako nemate vere? I veoma se uplašiše, te govorahu jedan drugome. Tako je ovaj, da mu se i vetar i more pokoravaju. Evanđelje po Marku, peta glava.
i dođoše na drugu stranu mora, u kraj Gerasinski. I kad iziđe iz čamca, odmah mu iz grobova iziđe u susret čovjek sa nečistim duhom, koji stanovaše u grobovima i nikoga više nije mogao ni lancem svezati, jer je mnogo puta bio vezan u okove i lance, pa je pokidao lance i polomio okove i niko nije mogao da ga ukroti. I stalno beše u grobovima i brdima, danju i noću, vičući i bijući se kamenjem. I videvši Isusa izdaleka, potrča i pade pred njim ničice, te povika veoma glasno: „Što ja imam s tobom, Isuse, Sine Boga najvišega? Zaklinjem te Bogom, nemoj me mučiti.“ Jer mu govoraše: „Iziđi, duše nečisti iz čoveka.“ I pitaše ga: „Kako ti je ime?“ I reče mu: „Legion mi je ime, jer nas je mnogo.“ I moljaše ga mnogo da ih ne istera iz onog kraja. A onda prema brdu paslo je veliko krdo svinja. I zemoliše ga, govoreći: „Pošalje nas u svinje, da uđemo u njih.“ I dopusti im. I izišavši nečisti duhovi, uđoše u svinje i navali krdo ni strmen u more oko 2000 i udavi se u moru. A pastiri njihovi pobegoše i javiše u gradu i po selima, te dođoše da vide šta se dogodilo. I dođoše Isusu i videše besomučnoga, koji je imao legiona, kako sedi obučen i pametan, te se uplašiše. A očevici im ispričaše kako se dogodi besomučnome i o svinjama. I počeše ga moliti da ode iz njihovog kraja. A kada Isus uđe u čamac, zamoli ga onaj koga je mučio đavo da bude s njim. I ne dopustimo, nego mu reče: „Idi kući svojima i javi im šta ti je učinio Gospod i kako se smilovao na tebe.“ I ode i poče propovedati u Dekapolju šta mu učini Isus i svi se divljahu. Vaskrsenje Jairove kćeri i isciljenje krvotočive žene. I pošto Isus opet pređe čamcem na drugu stranu, okupi se mnogi narod oko njega i beše kraj mora. I dođe jedan od starešina sinagoga po imenu Jair, pa videvši ga, pade pred noge njegove i moljaše ga mnogo, govoreći: „Moja ćerka je na samrti. Dođi, stavi ruke na nju, da bude spasena i da oživi.“ I ode s njim, i mnogi narodi đaše za njim i gurahu ga. I žena neka, koja je bolovala od tečenja krvi 12 godina, mnogo propatila od mnogih lekara i potrošila sve što je imala, a ništa si je spomogla, nego joj beše gore bilo, čuvši o Isusu, dođe između naroda, sleđa i dotače njegovu haljinu, jer govoraše: „Ako samo dotaknem njegove haljine, bit ću spasena.“ I odmah presahnu izvor njene krvi, te osjeti u telu da je izlečena od svoje muke. A Isus, osjetivši odmah u sebi da sila iziđe iz njega, okrenu se u narodu i reče: „Ko mi dotače haljine?“ Učenici pak njegovi rekoše: „Gledaš narod kako te tiska i govoriš ko me dotače.“ I obazreše se da vidi onu koja to učini. A žena, znajući šta joj se dogodilo, dođe sa strahom i trepetom, te pade pred njim i reče mu svu istinu. I on joj reče: „Kćeri, vera tvoja spasila te je, idi s mirom i budi zdrava od svoje bolesti.“ Dok je on još govorio, dođoše od starešine sinagoge, govoreći: „Umrla je kći tvoja, što još mučiš učitelja?“ A Isus,
ne obazrevši se na reč koju govorahu, reče starešini sinagoge, ne boj se, samo veruj. I ne dopusti nikome da ide s njim, sem Petru, Jakovu i Jovanu, bratu Jakovljevu. I dođoše u kuću starešininu, te vide vrevu i ljude kako plaču i nariču mnogo, pa ušavši reče im, što vičete i plačete? Dete nije umrlo, nego spava. I ismevahu ga. A on istera sve, uze oca detinjeg i majku, i pratioce, pa uđe gde beše dete. I uhvativši ruku deteta, reče joj, talita kum, što prevedeno znači, devojčice, tebi govorim, ustani. I odmah usta devojčica i hodaše, beše joj naime 12 godina, i odmah se veoma zaprepastiše. I zapovedi im strogo da niko ne dozna ovo i reče da joj dadu da jede. Evanđelje po Marku, 6. glava. Isus nepriznat u Nazaretu. I ode odande te dođe u svoj zavičaj, a učenici njegovi iđahu za njim. A kada bi subota poče učiti u sinagogi, i mnogi koji slušahu divljahu se govoreći, otkuda to ovome i kakva je mudrost što mu je dana? I ruke njegove čine takva čuda. Nije li ovo drvodelja, sin Marijin i brat Jakovljev i Josin i Judin i Simonov? I nisu li sestre njegove ovde kod nas? I sablažnjavahu se o njega. I govoraše im Isus da prorok nije bez časti, sem u postojbini svojoj i u rodbini svojoj i u kući svojoj. I ne mogaše onde učiniti nijednoga čuda, sem što izleči malo bolesnika, stavivši ruke na njih. I čuđaše se zbog njihovog neverovanja. Apostolska misija. I obilažaše okolna sela učeći. I dozva dvanaestoricu, poče ih slati po dvojicu i davaše im vlast nad nečistim duhovima. I zapovedi im da ništa ne uzimaju na put sem jednog štapa, ni hleba, ni torbe, ni novca u pojasu, nego obuveni u sandale i ne oblačite daljine. I govoraše im, gde uđete u kuću, ostanite onde, dok ne iziđete odande. A koje mesto vas ne primi i ne posluša vas, izlađeći odande, otresite prašinu sa svojih nogu za svedočanstvo njima. I otišavši, propovedahu da se ljudi pokaju, te isteraše mnoge demone, pomazivahu uljem mnoge bolesnike i lečiše ih. Smrt Jovana Krstitelja. I ču kralj Irod, jer se njegovo ime razglasi i govoraše da je Jovan Krstitelj ustao iz mrtvih, pa zato deluje sile u njemu. Drugi pak govorahu da je Ilija, a neki govorahu da je prorok, kao jedan od proroka. A Irod čuvši reče, Jovan, kome sam odsekao glavu, on usta iz mrtvih. Irod naime posla i uhvati Jovana, te ga sveza u tamnici zbog Irodijade žene svoga brata, Filipa, što se oženi njome. Jer Jovan govoraše Irodu, ne smeš ti imati žene brata svoga. A Irodijade beše kivna na njega
i htede ga ubiti, ali nije mogla. Jer se Irod bojaše Jovana, znajući ga kao čovjeka pravedna i sveta, te ga čuvaše. I saslušavši ga, beše u neprilici, ipak ga je rado slušao. I kada dođe pogodan dan, kada je Irod na svoj rođendan, priredi čast svojim velikašima, vojvodama i prvacima galilejskim, uđe Irodijadina ći, te zaigra i ugodi Irodu i gostima. A kralj reče devojci, zatraži od mene što god hoćeš i daću ti. I zaklejoj se, što god zaišteš od mene, daću ti do polovine svoga kraljevstva. Ona pak, izišavši, reče svojoj majci, šta da zatražim? A ona reče, glavu Jovana Krstitelja. I odmah, ušavši, brzo kralju zaiska govoreći, hoću da mi odmah daš na tanjiru glavu Jovana Krstitelja. I sneveseli se kralj vrlo, ali zbog zakletve i gostiju nehtede da je odbije. I odmah posla kralj dželata i naredi da donese Jovanovu glavu. I otišavši, odseče mu glavu u tamnici i donese njegovu glavu na tanjiru i dade je devojci, a devojka je dade svojoj majci. A učenici njegovi, čuvši, dođoše i uzeše njegovo telo i metnuše ga u grob. Isus hrani 5000 ljudi. I skupiše se apostoli oko Isusa, te mu javiše sve što učiniše i poučiše. I reče im, hajdete vi samo sami u pust kraj, pa se odmorite malo. Jer dolažahu i odlažahu mnogi, te nisu imali vremena ni da jedu. I odoše čamcem na pusto mesto nasamo. I videše ih kako odlaze i doznadoše mnogi, se stekoše onde pešice iz svih gradova i stigoše pre njih. I izišavši vide mnogi narod, te se sažali na njih, jer behu kao ovce bez pastira, i poče ih učiti mnogo. I pošto je vreme prilično poodmaklo, priđoše mu učenici njegovi i rekoše, mesto je pusto, a već je kasno. Otpusti ih, neka idu u okolna sela i zaseoke i kupe sebi šta će jesti. A on im odgovori i reče, dajte im vi da jedu. Rekoše mu, da odemo i da kupimo hleba za 200 dinara, pa da im damo da jedu. A on im reče, koliko hlebova imate? Idite, vidite. I doznavši, rekoše, 5 i 2 ribe. I naredi im da se svi posade po grupama na zelenoj travi. I posadiše se u grupama po 150. I uzevši onih 5 hlebova i 2 ribe, pogleda na nebo, blagoslovi i izlomi hlebove, te ih davaše učenicima da metnu pred njih. I one 2 ribe razdeli svima. I jedoše svi i nasitiše se. I podigoše punih 12 kotarica komađa hljeba i ribe. I onih što jedoše hlebove beše 5000 ljudi. Isus hode po vodi. I odmah natera svoje učenike da uđu u čamac i da idu napred na drugu stranu prema Vecajdi, dok on otpusti narod. I oprostivši se od njih, ode na brdo da se pomoli. A kada nasta veče, čamac beše nasred mora, a on sam na zemlji. I videvši ih kako se muče veslajući, jer im beše protivan vetar, oko 4. noćne straže dođe k njima idući po moru i htede da ih mimoiđe.
a oni videvši ga kako ide po moru, pomisliše da je utvara, te povikaše, jer ga svi videše i uplašiše se. No onih odmah oslovi i reče im, budite hrabri, ja sam, ne bojte se. I uđe k njima u čamac i presta vetar. I divljahu se u sebi veoma, jer ne razumeše čuda sa hlebovima, nego im srce beše okorelo. I prešavši na zemlju, dođoše u Genisaret i pristaše. I kad iziđoše iz čamca, odmah ga poznaše. Optrčaše sav onaj kraj i počeše donositi bolesnike na posteljama gde su čuli da je on. I gde god je ulazio u sela ili gradove ili zaseoke, na trgovima stavljahu bolesnike i moljahu ga, da doktor tu bar rese njegove haljine, i koji god ga dotakoše, behu spaseni. Evanđelje po Marku, 7. glava. Prava čistota. Iskupiše se oko njega fariseji i neki od književnika koji dođoše iz Jerusalima. I videše neke od njegovih učenika kako jedu hleb nečistim, to jest neopranim rukama. Jer fariseji i svi judeji ne jedu dok ne operu šakom ruke držeći predanje starih. I kad dođu strga, ne jedu dok se ne operu i ima još mnogo čega što su primili da drže pranja, čaša, krčaga i bakarnog posuđa. I zapitaše ga fariseji i književnici, zašto tvoji učenici ne žive po predanju starih, nego jedu hleb neopranim rukama? A on im reče, dobro prorokova Isaija za vas, licemere, kao što je napisao, ovaj narod me poštuje usnama, a srce njihovo je daleko od mene. Uzalud me poštuju, učeći nauke koje su ljudske zapovesti. Ostavivši Božju zapovest, držite ljudsko predanje, pranja, krčaga i čaša i drugo mnogo što šta takvo činite. I govoraše im, lepo ukidate Božju zapovest da sačuvate svoje predanje. Jer Mojsije reče, poštuj oca svoga i majku svoju. I ko ruži oca ili majku, smrću da umre. A vi kažete, ako čovjek kaže ocu ili majci, korvan je, što znači, tveni dar, ono čime bih ti pomogao, i ne dopuštate mu više da išta učini ocu ili majci, ukidajući Božju reč svojim predanjem što ste ga predali i mnogo što šta tako činite. I dozvavši opet narod, govoraše im, čujte me svi i razumite. Ništa ne ulazi s polja u čoveka što ga može opoganiti, nego što izlazi iz čoveka, to čini čoveka nečistim. Ako ko ima uši da sluša, neka sluša. I kada dođe kući od naroda, pitahu ga njegovi učenici za priču. I reče im, tako ni vi ne razumete. Zar ne opažate da sve što s polja ulazi u čoveka ne može da ga opogani, jer ne ulazi u njegovo srce, nego u stomak, te izlazi u zahod, čisteći sva jela. I reče, što izlazi iz čoveka, ono čini čoveka nečistim, jer iznutra, iz ljudskog srca, izlaze zle misli, blud, krađe, ubojstva, preljube, lakomstva, zloće, prevare, raspojasanost, zavist, hula, oholost, bezumlje. Sva ova zla izlaze iznutra i čine čoveka nečistim. Vera Sirofeničanke.
i ustavši ode odande u krajeve Tira i Sidona. I ušavši u jednu kuću, hteo je da niko ne dozna, ali nije mogao da bude skriven. Nego odmah ču za jedna žena, čija ćerčica i mađaše nečistoga duha, ona dođe i pade pred noge njegove. A ta žena beše mnogoboškinja, rodom Sirofiničanka, i moljaše ga da istera demona iz njene ćerke. A on joj reče, pusti da se najprije nahrane deca, jer nije dobro uzeti dečiji hleb i baciti ga psima. Ona pak odgovori i reče mu, da, gospode, ali i psi pod stolom jedu od dečjih mrvica. I reče joj, zbog ove reči, idi. Izišao je demon iz tvoje kćeri. I otišavši kući, nađe dete kako leži na postelji, a demon je izašao. Isceljenje gluvonemoga. I opet izišavši iz krajeva Tira, dođe preko Sidona na Galilejsko more usred kraljeva Dekapolja. I dovedoše mu jednog gluvog i mutavog, te ga zamoliše da stavi ruku na njega. I uzevši ga iz naroda, nasamo stavi svoje prste u njegove uši, pa pljunu i dotače njegov jezik. Pogleda na nebo i uzdahne, te mu reče, Efata, što znači, otvori se. I odmah mu se otvoriše uši, razreši se veza njegova jezika, te govoraše pravilno. I zapreti im da nikome ne govore. No koliko im je on naređivao, oni sve objavljivahu. I divljahu se preko svake mere govoreći, sve je dobro učinio i gluve čini da čuju i neme da govore. Evanđelje po Marku, 8. glava. Isus hrani 4000 ljudi. U one dane, kada opet beše mnogo naroda i ne imađahu šta jesti, dozva učenike i reče im, žao me je naroda što su već 3 dana stalno uz mene i nemaju šta da jedu. Ako ih otpustim, gladne kućama njihovim malaksat će na putu. Neki od njih su došli iz daleka. I odgovoriše mu njegovi učenici, otkud može ko da ih nahrani hlebovima ovde u pustinji? I pita ih, koliko hlebova imate? Oni rekoše 7. Tada naredi narodu da poseda po zemlji. I uzevši 7 hlebova, zahvali, izlomi i davaše svojim učenicima da iznesu i izneše pred narod. I imađahu i malo ribica, i blagoslovivši ih reče da i njih iznesu. I jedoše i nasitiše se i podigoše 7 kotarica preostalih komada, a beše oko 4000 ljudi, i otpusti ih. I odmah uđe u čamac sa svojim učenicima, te dođu u okolinu Delmanute. Fariseji traže znak, farisejski i Irodov kvasac. I iziđoše fariseji i počeše da se prepiru s njim, tražeći od njega znak s neba, kušajući ga. No on uzdahnu duhom svojim i reče, što ovaj rod traži znak? Zaista, kažem vam, neće se dati znak ovome rodu. I ostavivši ih, opet uđe u čamac i ode na drugu stranu. I zaboraviše da uzmu hleba, te imađahu samo 1 hleb kod sebe u čamcu.
I zapovediše im govoreći, gledajte, čuvajte se od kvasca farisejskog i kvasca Irudova. Oni pak razmišljahu među sobom što hleba nemaju, a Isus, saznavši to, reče im, što mislite da hleba nemate? Još ne razumete i ne shvatate? Je li okorelo vaše srce? Oči imate i ne vidite, uši imate i ne čujete. I ne sećate se, kada izlomih pet hlebova na 5000, koliko kotarica punih komada podigoste? Rekoše mu, 12. Kada 7 hlebova izlomih na 4000, koliko korpi punih komada podigoste? Rekoše, 7. I reče im, još ne razumijete. Isceljenje slepog u Vicajdi. I dođoše u Vicajdu i dovedoše mu jednoga slepca, pa ga zamoliše da ga dotakne. On uhvati slepca za ruku, izvede ga iz sela i pljunu mu u oči, pa stavi ruke na njega i upita ga, vidiš li šta? I pogledavši reče, vidim ljude gde idu, vidim ih kao drveće. Zatim opet stavi ruke na njegove oči, te progleda i ozdravi i gledaše sve jasno. I posla ga kući njegovoj govoreći, ni u selo ne ulazi. Petrovo ispovedanje. Isus predskazuje svoju smrt i vaskrsenje. I iziđe Isus i njegovi učenici u sela kod Kesarije Filipove. A putem pitaše svoje učenike govoreći, što kažu ljudi, ko sam ja? Oni mu rekoše, Jovan Krstitelj, drugi vele, da si Ilija, a treći, da si jedan od proroka. No, on ih upita, a za koga me vi držite? Petar odgovori i reče mu, ti si Hristos. I zapreti im da nikome ne govore o njemu. I poče ih učiti da sin čoveči mora mnogo da postrada i da bude odbačen od starešina, prvosveštenika i književnika i da će ga ubiti i posle 3 dana će vaskrsnuti. I to govoraše otvoreno. A Petar ga uze nasamo i poče ga koriti. No on se okrenu i videvši svoje učenike ukori Petra i reče, idi od mene, Satano, jer ti ne misliš o onom što je božansko, nego o onom što je ljudsko. I dozvavši narod sa svojim učenicima, reče im, ko hoće za mnom da pođe, neka se odrekne samoga sebe, pa neka ponese krst svoj i ide za mnom. Jer ko hoće da spase svoj život, izgubit će ga. Ako izgubi svoj život zbog mene i evanđelja, spašće ga. Jer šta koristi čoveku da zadobije sav svet, a život svoj gubi? Jer šta će čovek dati u zamenu za svoj život? Jer ko se postidi mene i mojih reči u ovom preljubotvornom i grešnom rodu, njega će se postideti i sin čoveči kada dođe u slavi Oca sa svetim anđelima. Evanđelje po Marku, 9. glava. I reče im, zaista kažem vam, među ovima što stoje ovde ima nekih koji neće okusiti smrti dok ne vide carstvo Božije da je došlo u sili. Preobraženje. I posle 6 dana uze Isus Petra i Jakova i Jovana, te ih same izvede na jednu visoku goru nasamo.
preobrazi se pred njima, pa njegove haljine postaše sjajne, vrlo bele, kako ih suknar na zemlji ne može ubeliti. I pojavi im se Ilija sa Mojsijem, te razgovarahu sa Isusom. A Petar prozbori i reče Isusu, Ravi, dobro nam je da smo ovde, da načinimo tri senice, jednu tebi, jednu Mojsi i jednu Iliji. Nije, naime, znao šta da kaže, jer behu vrlo uplašeni. I dođe oblak, te ih zakloni, a iz oblaha se ču glas, Ovo je sin moj ljubljeni, njega slušajte. I odjednom, obazrevši se, nikoga više ne videše, nego Isusa sama u sebe. A kada su silazili sa gore, zapovedi im da nikome ne propovedaju šta su videli, dok sin čovječi ne ustane iz mrtvih. I držahu čvrsto tu reč, raspravljajući među sobom šta to znači ustati iz mrtvih. I pitahu ga, govoreći, zašto književnici kažu da Ilija treba prvo da dođe? No on im reče, Ilija će prvo doći i sve uspostaviti. A kako je pisano za sina čovečijeg, da treba mnogo da postrada i da bude prezren. Ali vam kažem da je Ilija došao i postupiše s njim kako htedoše, kao što je napisano za njega. Isceljenje padavičara. I došavši učenicima, videše mnogi narod oko njih i književnike kako se prepiru s njima. I čim ga videše, sam se narod prepade, repritrča i pozdravljahu ga. I upita ih, što se prepirete s njima? A jedan iz naroda mu odgovori, učitelju, dovedoh ti svoga sina u kome je nemi duh. I kad ga spopadne, rastrže ga, te baca penu, škrguće zubima i suši se. I rekoh tvojim učenicima da ga isteraju i ne mogoše. A on im odgovori i reče, O neverni rode, dokle ću biti s vama, dokle ću vas podnositi, dovedite ga k meni. I dovedeše mu ga. A kad ga duh vide, odmah rastrza dečaka te pade na zemlju i valjaše se bacajući penu. Tada zapita njegovog oca, koliko imam vremena kako mu se to dogodilo? A on reče, od detinstva i često ga baci u vatru i u vodu da ga upropasti. Nego ako što možeš, smiluj se na nas i pomozi nam. Isus mu pak reče, ako možeš, sve je mogućno onome koji veruje. Odmah povika dečakov otac i reče, verujem, pomozi mome neverju. A Isus, videvši da se narod stiče, zapreti nečistom duhu, govoreći mu, nemi i gluvi duše, ja ti naređujem, izađi iz njega i više ne ulazi u njega. I povika, rastrza ga silno i izađe. I bi kao mrtav, tako da su mnogi govorili da je umro. A Isus ga uhvati za ruku, podiže ga, te usta. A kada dođe kući, pitahu ga njegovi učenici nasamo, zašto mi ne mogosmo da ga isteramo? A on im pak reče, ovaj rod može se isterati samo molitvom i postom. Isus ponovo predskazuje svoju smrt i vaskrsenje. I otišavši odande, prolažahu kroz Galileju i nije hteo da ko dozna. Poučavaše naime svoje učenike i govoraše im. Sina čovječeg predaju ruke ljudske i ubiće ga, a kad ga ubiju, posle tri dana će vaskrsnuti. No oni ne razumevahu taj govor, te se bojahu da ga pitaju. Pouka apostola.
I kada dođoše u Kafarnaum i kad bi u kući, zapita ih, o čemu ste putem raspravljali? A oni ćutahu, jer su se na tu putu među sobom prepirali ko je najveći. On pak sede, pozva dvanaestoricu i reče im, koho hoće da bude prvi, neka bude posljednji od svih svima sluga. I uzevši jedno dete, postavi ga među njih. Zagrli ga i reče im, ko primi jedno takvo dete u moje ime, mene prima. Ako mene prima, ne prima mene, nego onoga koji me je poslao. Reče mu Jovan, učitelju, videme smo jednoga kako u tvoje ime isteruje demone, a ne ide s nama. I branili smo mu, jer nije išao s nama. A Isus reče, ne branite mu, jer nema toga koji će učiniti čudo u moje ime i moći odmah zlo da govori o meni. Ko naime nije protiv nas, za nas je. I ko vas napoji čašom vode zato što ste Hristovi, zaista kažem vam, neće izgubiti svoje plate. I ko sablazni jednoga od ovih malih koji veruju, bolje bi mu bilo da se obesi, magareći žrvanj o vrat njegov i da bude bačen u more. I ako te tvoja ruka sablažnjava od secije, bolje ti je da uđeš sakat u život, nego sa dve ruke da odeš u pakao u oganj neugasivi, gde crv njihov ne umire i oganj se ne gasi. I ako te noga tvoja sablažnjava od secije, bolje ti je da uđeš u život hrom, nego da te sa dve noge bace u pakao, gde crv njihov ne umire i oganj se ne gasi. I ako te oko tvoje sablažnjava, iskopaj ga, bolje ti je da uđeš u carstvo Božje s jednim okom, nego da te sa dva oka bace u pakao, gde crv njihov ne umire i oganj se ne gasi. Jer će svaki ognjem biti posoljen. Dobra je so, ali ako so postane neslana, čime ćete je popraviti? Imajte soli u sebi i imajte mira među sobom. Evanđelje po Marku, 10. glava. Brak i razvod. I podiže se odande, te dođe u krajeve Judeje i s one strane Jordana, i opet mu se narod pridruži, a on ih poučavaše po svom običaju. I prišavši fariseji, pitahu ga, da li sme čovek da otpusti ženu, kušajući ga? A on im odgovori i reče, šta vam zapovedi Mojsije? Oni rekoše, Mojsije je odobrio da se napiše otpusna knjiga i da se žena otpusti. No Isus im reče, s obzirom na tvrdoću vašega srca, napisao vam je ovu naredbu. Ali od početka stvaranja Bog ih stvori kao muško i žensko. Zato će čovjek ostaviti oca svoga i majku, pa će prionuti u ženu svoju, te će dvoje biti jedno telo. Stoga više nisu dvoje, nego jedno telo. Što, dakle, Bog sastavi, čovjek neka ne rastavlja. I kod kuće opet ga učenici pitahu o tome. I on im pak reče, ko otpusti svoju ženu i oženi se drugom, čini preljubu prema njoj, i ako ona otpusti svoga muža i uda se za drugoga, čini preljubu. I donošahu mu dečicu da ih dotakne, ali ih učenici ukoriše. A Isus, videvši, negodova i reče im, pustite dečicu da laze k meni, ne branite im, jer takvima pripada carstvo Božije. Zaista kažem vam,
ko ne primi carstva Božjeg kao malo dete, neće ući u njega. I zagrlivši ih, blagoslovi ih, stavljajući ruke na njih. Bogati mladić. I kada izađe na put, pritrča jedan čovjek, klekne pred njega i upita ga: Dobri učitelju, šta da učinim da naslijedim život večni? A Isus mu reče: Što me nazivaš dobrim? Niko nije dobar osim jednog Boga. Znaš zapovesti: Ne ubij, ne učini preljube, ne ukradi, ne svedoči lažno, ne zakidaj, poštuj oca svoga i majku. No on mu odgovori: Učitelju, sve sam to držao od svoje mladosti. A Isus ga pogleda, zavole ga i reče mu: Jedno ti nedostaje. Idi prodaj sve što imaš i daj siromasima, pa ćeš imati blago na nebu, i dođi, uzmi krst svoj i ajde za mnom. A on se ražalosti na ovu reč i ode tužan, jer imađaše mnogo imanja. I pogledavši Isus naokolo, reče svojim učenicima: Kako će imućni ljudi teško ući u carstvo Božje? A učenici se zapanjiše na njegove reči. No Isus opet prozbori i reče im: Deco, kako je teško onima koji se uzdaju u imanje ući u carstvo Božje. Lakše je kameli da prođe kroz iglene uši nego bogatome da uđe u carstvo Božje. A oni više uplašiše, govoreći jedan drugome: Pa ko može da se spase? Isus pogleda na njih i reče: Ljudima je to nemoguće, ali Bogu nije, jer Bogu je sve mogućno. Petar poče da mu govori: Vidi, mi ostavi smo sve i pođo smo za tobom. Isus pak odgovori i reče: Zaista kažem vam, nema nikoga ko ostavi kuću, ili braću, ili sestre, ili majku, ili oca, ili decu, ili njive radi mene i radi evanđelja, a da ne primi sad stostruko u ovo vreme kuće i braću i sestre i majke i decu i njive uz proganjanja, a u budućem svetu večni život. No mnogi prvi bit će posljednji i posljednji prvi. Isus treći put predskazuje svoju smrt i vaskrsenje. A kad behu na putu, ulazeći u Jerusalim, iđaše Isus pred njima i čuđahu se, a ako oni iđahu za njim, bojahu se. I uzevši opet dvanaestoricu, poče im govoriti šta će se njemu dogoditi. Evo, idemo gore u Jerusalim, i sina čovečijeg predaće prvosveštenicima i književnicima, pa će ga osuditi na smrt i predati ga mnogobošcima. I narugaće mu se, ispljuvaće ga, šibaće ga i ubiće ga, a poslije tri dana vaskrsnuće. Častoljublje Zavedejevih sinova. I priđuše mu Jakov i Jovan Zevedejev i sinovi, govoreći mu: Učitelju, hoćemo da nam učiniš što te zamolimo. A on im reče: Šta hoćete da vam učinim? Oni mu pak rekoše: Daj nam da sednemo jedan tebi s desne strane, a drugi s leve u slavi tvojoj. No Isus im reče: Ne znate šta tražite. Možete li ispiti čašu koju ja pijem ili krstiti se krštenjem kojim se ja krštavam? Oni mu odgovoriše: Možemo. Tada im Isus reče: Čašu koju ja pijem pićete i bit ćete kršteni krštenjem kojim se ja krštavam, ali sesti meni s desne ili s leve strane to ne dajem ja, nego pripada onima kojima je pripremljeno. I čuvši desetorica, počeše negodovati zbog Jakova i Jovana.
No Isus ih dozva i reče im: Znate da oni koji važe kao vladari naroda gospodare nad njima i njihovi velikaši ih tlače. A među vama nije tako. Nego ko hoće da bude velik među vama, neka bude sluga. I ko hoće da bude prvi među vama, neka bude svima sluga. Jer i sin čovječi ne dođe da mu služe, nego da posluži i da dade svoj život kao otkup za mnoge. Isceljenje slepog Bartimeja. I dođoše u Jerihon, je izlazio iz Jerihona sa svojim učenicima i mnogim narodom, Bartimej, Timejev sin, slepi prosjak, seđaše kraj puta. I čuvši da je Isus Nazarećanin, počeo vikati, govoriti: Sine Davidov, Isuse, smiluj se na mene. A mnogi su mu pretili da ćuti, ali on još više vikaše: Sine Davidov, smiluj se na mene. Isus stade i reče: Pozovite ga. I pozvaše slepca, govoreći mu: Ne boj se, ustani, zove te. A on zbaci svoj ogrtač, skoči i dođe Isusu. Isus pak prozbori i reče mu: Šta hoćeš da ti učinim? A slepac mu reče: Ravuni, da progledam. Tada mu Isus reče: Idi, vera tvoja spasila te je. I odmah progleda i iđaše putem za njim. Evanđelje po Marku, 11. glava. Mesija ulazi u Jerusalim. I kad se približiše Jerusalimu kod Bitfage i Vitanije prema Maslinskoj gori, posla dvojicu svojih učenika i reče im: Idite u selo što je prema vama i čim uđete u njega, naći ćete privezano magare na koje još niko od ljudi nije seo. Odrešite ga i dovedite. I ako vam ko kaže što to radite, recite: Gospodu je potrebno, i odmah će ga opet poslati ovamo. I odoše i nađoše privezano magare kod vrata, napolju, na ulici, i odvezaše ga. A neki od onih što su onde stajali rekoše im: Šta radite, što odvezujete magare? A oni im rekoše kao što Isus kaza i pustiše ih. Tada dovedoše Isusu magare, staviše svoje haljine na njega, te sede na njega. I mnogi prostreše svoje haljine po putu, a drugi zeleno granje koje nasekoše u poljima. I koji su išli pred njim i za njim vikahu: Osana, blagoslovljen je koji ide u ime Gospodnje, blagosloveno carstvo oca našega Davida koje dolazi, Osana na visinama. I uđe u Jerusalim, u hram, i razgledav si sve, pošto je već bilo kasno, iziđe s dvanaestoricom u Vitaniju. A sutradan, kada iziđoše iz Vitanije, ogladne. Videvši izdaleka smokvu koja je imala lišće, dođe, ne bi li što našao na njoj. A kad dođe do nje, ne nađe ništa osim lišća, jer ne beše vreme smokvama. Tada prozbori i reče: Ne jeo niko više roda od tebe do veka. A njegovi učenici slušahu. I dođeše u Jerusalim. I ušavši u hram, poče izgoniti one koji prodavahu i kupovahu u hramu, te ispremeta stolove menjača i stolice prodavaca golubova, i ne dozvoljavaše da ko pronese kakav sud kroz hram. I učaše i govoraše im: Nije li napisano, dom moj zvaće se dom molitve za sve narode, a vi ste od njega napravili razbojničku pećinu?
a prvosveštenici i književnici čuše i tražahu kako da ga pogube, jer ga se bojahu, sav narod se naime oduševljavao njegovom naukom. A uveče izlazaše iz grada. A ujutro, prolazeći, videše onu smokvu kako se osušila iz korena. A Petar se seti i reče mu, Ravi, vidi, osuši se smokva koju si prokleo. Isus odgovori i reče im, imajte veru u Boga. Zaista kažem vam, ko kaže ovoj gori, digni se i baci se u more i ne posumnja u svome srcu, nego veruje da će biti ono što govori, bit će mu. Zato vam kažem, sve što molite i tražite, verujte da ste primili i bit će vam. I kad stojite moleći se, pitajte, ako šta imate protiv koga, da i Otac vaš, koji je na nebesima, oprosti vama vaše greške. Ako vi ne opraštate, ni Otac vaš, koji je na nebesima, neće oprostiti grešaka vaših. Isusova vlast. I dođoše opet u Jerusalim. I kad je hodao po hramu, priđoše mu prvosveštenici i književnici i starešine i rekoše mu, kakvom vlašću to činiš? Ili, ko ti dade tu vlast da to činiš? A Isus im reče, zapitaću vas jednu reč i odgovorite mi, pa ću vam kazati kakvom vlašću činim ovo. Beše li Jovanovo krštenje s neba ili od ljudi? Odgovorite mi. A oni razmišljahu među sobom. Ako kažemo s neba, reći će, zašto mu onda ne poverovaste? Nego da kažemo, od ljudi, bojahu se naroda, jer su svi smatrali da je Jovan bio stvarno prorok. Odgovoriše Isusu i rekoše, ne znamo. A Isus im reče, ni ja vama neću reći kakvom vlašću činim ovo. Evanđelje po Marku, 12. glava. Zli vinogradari. I poče im govoriti u pričama. Posadi čovjek vinograd, ogradi ga plotom, iskopa muljaru, sagradi kulu, te ga dade pod zakup vinogradarima i otputova. A u svoje vreme posla slugu vinogradarima da primi od vinograda deo vinogradskih plodova. No oni ga uhvatiše, izbiše i otpustiše praznih ruku. I opet posla k njima drugoga slugu. I njega izudaraše po glavi i naružiše. Posla i trećega. I njega ubiše i mnoge druge. Jedne izbiše, a druge pobiše. Još jednog i mađaše voljenog sina, njega najzad posla k njima govoreći, prezaće od mog sina. Ali oni vinogradari rekoše među sobom, ovo je nasljednik, hajde da ga ubijemo, pa će nasljedstvo biti naše. I uhvativši ga, ubiše i izbaciše iz vinograda. Šta će dakle učiniti gospodar vinograda? Doći će i pogubit će te vinogradare, a vinograd će dati drugima. Zar ne čitate ove reče u pismu? Kamen koji odbaciše zidari, taj posta ugaoni kamen. Ovo bi od gospoda i divno je u očima našim. I tražahu da ga uhvate, ali se pobojaše naroda. Razumeli su naime da je ovu priču na njih uperio. I ostaviše ga, te odoše. Plaćanje poreza.
i poslaše k njemu neke od fariseja i irudovaca da ga uhvate u reči. Oni dođoše i rekoše mu: Učitelju, znamo da si istinit i da se ne obazireš ni na koga, jer ne gledaš ko je ko, nego učiš putu Božjem u istini. Da li je dozvoljeno dati caru porez ili nije? Da li da ga damo ili da ga ne damo? No on sazna njihovo pretvaranje i reče im: Što me kušate? Donesite mi dinar da ga vidim. A oni donesoše i reče im: Čiji je ovo lik i natpis? Oni pak rekoše: Carev. Isus im reče: Dajte caru carevo, a Bogu Božije. I divljahu mu se. O vaskrsenju mrtvih. I došljoše k njemu Sadukeji koji govore da nema uskrsa, te ga pitahu govoreći: Učitelju, Mojsije nam napisa, ako kome umre brat i ostavi ženu, a ne ostavi deteta, da brat njegov uzme ženu i podigne potomstvo svome bratu. Beše sedmoro braće, prvi uze ženu, ali umre i ne ostavi potomstva. I drugi je uze, umre i ne ostavi potomstva, i treći isto tako, i sedmorica ne ostaviše potomstva. Posle svih umre i žena. O uskrsu, kad vaskrsnu, kojega od njih će biti žena, jer su je sedmorica imali kao ženu? I reče im Isus: Ne varate li se zato što ne znate pisma ni sile Božje? Jer kad vaskrsnu iz mrtvih, niti se žene, niti udaju, nego su kao anđeli na nebesima. A za mrtve, da će vaskrsnuti, zar ne čitaste u Mojsijevoj knjizi gde govori o kupini, kako mu reče Bog: Ja sam Bog Avramov i Bog Isakov i Bog Jakovljev. On nije Bog mrtvih, nego živih. Grdno se varate. Najveća zapovest. I pristupi jedan od književnika, koji ih je čuo kako se prepiru, znajući da im je dobro odgovorio, zapita ga: Koja je prva od svih zapovesti? Isus odgovori da je prva: Slušaj, Izraelju, Gospod Bog naš, jedini je Gospod, i ljubi Gospoda Boga svoga svim srcem svojim, svom dušom svojom, svom mišlju svojom i svom snagom svojom. Ovo je druga: ljubi svoga bližnjeg kao samoga sebe. Druge zapovesti veće od ovih nema. I reče mu književnik: Dobro, učitelju, po istini reče da je jedan Bog i da nema drugog sem njega, i njega ljubiti svim sem i svim razumom i svom snagom, i ljubiti bližnjega kao samoga sebe, više je od svih žrtava koje se spaljuju i kolju. A Isus, videvši da je razumno odgovorio, reče mu: Nisi daleko od carstva Božijeg. I niko se više ne usudi da ga zapita. Mesija, Davidov sin i Gospod. I prozbori Isus i govoraše učeći u hramu, kako govore književnici da je Hristos sin Davidov. Sam David reče Duhom Svetim, reče: Gospod, Gospodu mome, sedi meni s desne strane dok položim neprijatelje tvoje kao podnožje tvojih nogu. Sam David naziva ga Gospodinom, i otkuda mu je onda sin? I mnogi narod slušaše ga rado. I u svojoj navodci govoraše: Čuvajte se od književnika koji rado idu u dugim haljinama
i vole pozdrave na trgovima i prva mesta u sinagogama i pročelja na gozbama, koji jedu udovičke kuće i tobož se dugo mole, oni će biti strože osuđeni. I sede prema kovčegu za priloge te gledaše kako narod meće novac u kovčeg, a mnogi bogati metahu mnogo. I dođe jedna siromašna udovica pa baci dve lepte, to jest kodrant. Tada dozva svoje učenike i reče im: zaista, kažem vam, da ova siromašna udovica stavi više od svih koji metahu u kovčeg, jer svi metnuše od svog izobilja, a ona od svoje nemaštine stavi sve što je imala, sav svoj imetak. Evanđelje po Marku, 13. glava. Proroštvo o razorenju hrama. I kada je izlazio iz hrama, reče mu jedan od njegovih učenika: učitelju, vidi, kakvo kamenje, kakve građevine. A Isus mu reče: vidiš li ove velike građevine? Neće ostaviti ni kamen na kamenu koji neće biti srušen. I kada je sedeo na Maslinskoj gori prema hramu, pitahu ga nasamo Petar i Jakov, Jovan i Andreja: kaži nam, kada će to biti i kakav je znak kada će se sve to svršiti? A Isus poče da im govori: pazite da vas ko ne zavede. Mnogi će doći u moje ime govoreći da sam ja, te će zavesti mnoge. A kad čujete za ratove i glasove o ratovima, ne plašite se, jer to mora da bude, ali još nije kraj, jer će ustati narod na narod i carstvo na carstvo. Biće zemljotresa po raznim mestima, biće gladi, to je početak nevolja. Ali vi se čuvajte, predavat će vas sudovima, pa će vas tući u sinagogama, izvoditi vas pred namesnike i careve mene radi za svedočanstvo njima. Treba najpre da se propoveda evanđelje svima narodima. A kad vas vode i predaju, nemojte unapred brinuti šta ćete govoriti, nego što vam se da u onaj čas to govorite, jer nećete govoriti, nego Duh Sveti. I predaće brat brata na smrt i otac dete, ustaće deca na roditelje i ubijaće ih. I svi će vas mrzeti zbog moga imena. Ako istraje do kraja, taj će biti spasen. A kad vidite da gnusoba pustoši stoji gde ne treba, koji čita, neka razume. Tada koji su u Judeji, neka beže u brda. Ko je na krovu, neka ne silazi niti ulazi da uzme što iz svoje kuće, i koji u polju, neka se ne vraća da uzme svoj ogrtač. Teško trudnim ženama i dojiljama u te dane. Molite se da to ne bude zimi, jer će ti dani biti nevolja kakve nije bilo od početka stvorenja koje Bog stvori do sada i neće biti. I da Gospod ne skrati dane, ne bi se spasao nijedan čovjek, ali zbog izabranih koje izabra, skratio je dane. I ako vam tada ko kaže: evo, ovdje je Hristos, eno onde, ne verujte, jer će se pojaviti lažne mesije i lažni proroci, te će činiti znake i čuda da bi zaveli izabrane, ako je moguće. Ali vi pazite, eto, sve sam vam unapred kazao. Dolazak Sina čovečijeg, neznani dan ni čas. Ali u one dane, posle te nevolje, sunce će pomrčati,
mesec neće davati svoje svetlosti, zvezde će padati sa neba, sile nebeske će se pokolebati i tada će videti čovečje kako ide na oblacima s velikom silom i slavom. I tada će poslati anđele i skupiti svoje izabrane od četiri vetra od kraja zemlje do kraja neba. A od smokve naučite priču, kada već njena grana omekša i prolista, znate da je leto blizu. Tako i vi, kad vidite da se ovo zbiva, znajte da je blizu pred vratima. Zaista kažem vam da ovaj naraštaj neće proći dok se sve ovo ne zbude. Nebo i zemlja će proći, ali moje reči neće proći. A u onom danu ili času niko ne zna, ni anđeli na nebu, ni sin, nego samo otac. Pazite, bdijte, jer ne znate kad je vreme. Kao kad čovek polazeći na put, ostavi svoju kuću i ovlasti svoje sluge, svakome odredi njegov posao, a vrataru naredi da bdi. Bdijte dakle, jer ne znate kad će doći gospodar kuće, da li uveče, ili u ponoć, ili kad petlovi pevaju, ili ujutru, da vas, kad iznenada dođe, ne nađe gde spavate. A što vama govorim, svima govorim, bdite. Evanđelje po Marku, 14. glava. Zavera protiv Isusa, pomazanje u Vitaniji, Judina izdaja. A behu dva dana do Pashe i praznika beskvasnih hlebova. I tražahu prvosveštenici i književnici kako da ga na prevaru uhvate i ubiju. Govorahu naime, ne o prazniku, da se narod ne pobuni. I kada je bio u Vitaniji, u kući Simona Gubavog, dok je ležao za trpezom, dođe jedna žena koja je imala sud od alavastra sa skupocenim pravim nardovim mirom. Ona razbi alabasterski sud i izli na njegovu glavu. A neki negodovahu, govoreći među sobom, zašto je tako prosuto miro? Moglo se naime to miro prodati za više od 300 dinara i dati siromasima i prigovarahu joj. No Isus reče, ostavite je, što joj stvarate neprijatnosti, ona učini dobro delo na meni. Jer siromahe uvek imate sa sobom i kad hoćete možete im dobro učiniti, a mene nemate svagda. Učinila je što je mogla. Unapred je pomazala moje telo za ukop. I zaista vam kažem, gde god se uspropoveda evanđelje po svemu svetu, kazat će se i šta ona učini za sećanje na nju. I Juda Iskariotski, jedan od dvanaestorice, ode prvosveštenicima da im ga izda. A oni čuvši, obradovaše se i obećaše da će mu dati novaca i tražaše kako da ga u zgodnoj prilici izda. Tajna večera. A prvoga dana beskvasnih hlebova, kada su klali pashalno janje, rekoše mu njegovi učenici, kuda hoćeš da idemo i spremimo da jedeš pashu? I posla dvojicu od svojih učenika i reče im, idite u grad i srešće vas čovek koji nosi krčak vode, idite za njim. I gde uđe, recite domaćinu, učitelj pita, gde je moja dvorana gde ću jesti pashu sa svojim učenicima? I on će vam pokazati veliku sobu, na spratu, zastratu, spremnu, onde nam pripremite.
I iziđoše njegovi učenici, te odoše u grad i nađoše kao što im reče, pa spremiše pashu. A kada je bilo veče, dođe sa dvanaestoricom. I kad su ležali za trpezom i jeli, reče Isus: Zaista vam kažem da će me izdati jedan od vas koji jede sa mnom. Oni počeše da se žaloste i da mu govore jedan za drugim: Da neću ja? A on im reče: Jedan od dvanaestorice koji umače sa mnom u zdelu. Sin čoveči ide do duše kao što je napisano za njega, ali teško onom čoveku koji posreduje u izdajstvu sina čovečijeg, bolje bi mu bilo da se nije rodio čovek. I kada su jeli, uze hleb, blagoslovi, izlomi i dade im i reče: Uzmite, ovo je telo moje. I uze čašu, zahvali Bogu, dade im, te piše iz nje svi. I reče im: Ovo je moja krv zaveta koja se proliva za mnoge. Zaista kažem vam, neću više piti od roda čokotova do onoga dana kada ću ga piti novog u carstvu Božijem. Nagoveštaj Petrovog odricanja, molitva u Gecimaniji. I otpojavši hvalu, iziđoše na Maslinsku goru. I reče im Isus: Svi ćete se sablazniti, jer je napisano: Udarit ću pastira i ovce će se razbeći. Ali posle svoga Vaskrsa ići ću pred vama u Galileju. A Petar mu reče: Ako se i svi sablazne, ali ja neću. I reče mu Isus: Zaista ti kažem da ćeš me se ti tri puta odreći danas, ove noći, pre no što Petao dva puta zapeva. No on govoraše još upornije: Ako bi trebalo da umrem s tobom, neću se odreći tebe. A isto tako govorahu i svi ostali. I dođoše na jedno dobro koje se zove Gecemanija i reče svojim učenicima: Sedite ovde dok se pomolim. I uze sa sobom Petra i Jakova i Jovana, te poče repiti i tužiti i reče im: Pretužna je moja duša do smrti, ostanite ovde i bdite. I otišavši malo dalje, padaše na zemlju i moljaše se, ako je moguće, da ga mi mojiđe ovaj čas, i govoraše: Ava oče, tebi je sve mogućno, pronesi ovu čašu mimo mene, ali ne što ja hoću, nego što ti hoćeš. Tada dođe i nađe ih kako spavaju, pa reče Petru: Simone, spavaš? Zar ne mogate probditi jedan čas? Bdite i molite da ne dođete u iskušenje. Duh je srčan, ali je telo slabo. I opet ode, te se pomoli, izgovorivši istu molitvu. I došavši opet ih nađe kako spavaju, jer su im oči otežale, pa nisu znali šta da mu odgovore. I dođe po treći put i reče im: Stalno spavate i počivate, dosta je, dođe čas, evo, predaju sina čovječijeg u ruke grešnika. Ustanite, hajdemo, evo, približio se moj izdajnik. I odmah, dok je on još govorio, dođe Juda, jedan od dvanaestorice, i sa njim mnogi ljudi s mačevima i batinama, od prvosveštenika, književnika i starešina. A njegov izdajnik beše dao znak njima: Koga poljubim, ona je, uhvatite ga i odvedite oprezno. I došavši, odmah mu priđe i reče: Ravi, i poljubi ga. A oni staviše ruke na njega i uhvatiše. A jedan od njih, što tu stajahu, poteže mač, udari prvosveštenikovog slugu, te mu odseče uho.
Isus pak odgovori i reče im, iziđo ste kao na razbojnika sa mačevima i batinama da me uhvatite, a svaki dan sam bio kod vas u hramu i učio, pa me niste uhvatili. Ali pisma treba da se ispune. Tada ga svi ostaviše i pobegoše, a za njim iđaše neki mladić, ogrnut platnenom haljinom na golom telu, i njega uhvatiše, no on ostavi platno pa pobeže od njih go. Isus pred Sinedrionom, Petrovo odricanje. I odvedoše Isusa prvosvešteniku, pa se skupiše svi prvosveštenici i starešine i književnici. A Petar pođe izdaleka za njim sve do u prvosvešteničko dvorište. Sećaše se slugama i grejaše se kod vatre. A prvosveštenici sav Sinedrion tražahu svedočanstvo protiv Isusa da ga ubiju, ali ne nalažahu. Jer mnogi svedočahu lažno protiv njega, ali svedočanstva ne behu jednaka. Neki pak ustaše i svedočahu lažno protiv njega govoreći, mi smo čuli kako on govori, ja ću razvaliti hram načinjen rukama, pa ću za tri dana sagraditi drugi koji neće biti načinjen rukama. Pa ni tako njihovo svedočanstvo ne beše jednako. Tada usta prvosveštenik na sredinu i usta Isusa govoreći, zar ništa ne odgovaraš? Šta ovi svedoče protiv tebe? A on ćutaše i ne odgovori ništa. Prvosveštenik ga opet upita i reče mu, jesi li ti Hristos, sin blagoslovenoga? A Isus reče, ja sam, i vidjet ćete sina čovečega kako sedi s desne strane sile i ide na oblacima nebeskim. Na to prvosveštenik razdra svoje haljine i reče, šta nam još treba svedoci? Čuli ste hulu, šta vam se čini? A oni ga svi osudiše da je zaslužio smrt. I neki počeše da pljuju na njega i da mu pokrivaju lice, da ga udaraju pesnicama i da mu govore, proreci, i sluge ga udarahu po licu. I kada je Petar bio dole u dvorištu, dođe jedna od prvosveštenikovih sluškinja, pa videvši Petra kako se greje, pogleda ga i reče, i ti beše s Isusom Nazarećaninom. No on odreče govoreći, niti znam, niti razumem što govoriš. I iziđe napolje u predvorje i petao zapeva. A sluškinja ga vide i poče opet govoriti onima što tamo stajahu. Ovaj je od njih. Ali on opet odricaše. Malo posle opet prisutni rekoše Petru, zaista si od njih, jer si i Galilejac. Tada on poče da se proklinje i zaklinje, ne znam toga čoveka za koga govorite. I odmah po drugi put petao zapeva. A Petar se seti reči, kako mu reče Isus, preno što petao dva puta zapeva, tri puta ćeš me se odreći, i briznu u plač. Evanđelje po Marku, 15. glava. Isus pred Pilatom. I odmah ujutru odlučiše prvosveštenici sa starešinama i književnicima i sav Sinedrion, svezaše Isusa, odvedoše i predadoše Pilatu. I upita ga Pilat, jesi li ti car judejski? On mu odgovori i reče, ti kažeš. I optuživahu ga prvosveštenici mnogo. A Pilat ga opet upita, zar ništa ne odgovaraš? Vidi koliko te optužuju.
No Isus ne odgovori ništa više, tako da se Pilat čudio. A o prazniku oslobađao im je jednoga sužnja koga su iskali. Beše pak u okovima čovjek zvani Varava s buntovnicima koji su u buni učinili ubojstvo. I pope se narod te poče tražiti ono što im je obično činio. A Pilat im odgovori, hoćete li da vam oslobodim cara judejskog, jer je znao da su ga prvosveštenici predali iz zavisti. Ali prvosveštenici podstakoše narod da im radije oslobodi Varavu. A Pilat opet odgovori i reče im, šta onda da učinim sa onim koga zovete carem judejskim? No oni ponovo povikaše, raspni ga. Pilat im ipak reče, kakvo zlo učini? No oni povikaše još jače, raspni ga. Tada im Pilat oslobodi Varavu, želeći da zadovolji svetinu, a Isusa išiba i predade da ga raspnu. A vojnici ga odvedoše unutra u dvor, to jest pretorijum, i sazvaše svu četu. I obukoše mu purpurnu haljinu, opletoše venac od trnja i staviše na njega. I počeše da ga pozdravljaju. Zdravo, care judejski! I udarahu ga trskom po glavi, pljuvahu na njega i padajući na kolena, klanjahu mu se. A kad mu se narugoše, svukoše sa njega purpurnu haljinu i obukoše mu njegove haljine, te ga izvedoše da ga raspnu. Raspeće. I primoraše jednog prolaznika, Simona Kirinejca, koji je dolazio iz polja, oca Aleksandrova i Rufova, da ponese njegov krst. I dovedoše ga na mesto Golgotu, što prevedeno znači mesto lubanja. I davahu mu vino sa smirnom, no on ne primi. Zatim ga raspeše i podeliše njegove haljine, bacajući kocku za njih. Šta će ko uzeti? A beše treći čas, kada ga raspeše. I beše napisan natpis, koji je označavao njegovu krivicu, car judejski. I raspeše s njim dva razbojnika, jednoga s njegove desne strane, a drugoga s leve. I ispuni se pismo koje kaže, i ubrojiše ga među zločince. A prolaznici su ga vređali mašući svojim glavama i govoreći, ua, ti što rušiš hram i sagrađuješ za tri dana, spasi samog sebe i siđi s krsta. Tako se rugahu i prvosveštenici zajedno s književnicima i govorahu jedan drugome, druge je spasao, samog sebe ne može da spase. Hristos, car Izraeljev, neka siđe sad s krsta da vidimo i poverujemo. Vređahu ga oni što su bili s njim raspeti. I kada nasta šesti čas, bi tama po celoj zemlji do časa devetoga. A u deveti čas povika Isus veoma glasno, Elio, Elio, lama savahtani, to jest, prevedeno, Bože moj, zašto si me ostavio? Čuvši to, neki od onih što tamo stajahu, rekoše, gle, zove Iliju. A jedan otrča i natopi sunđer octom, pa natače na trsku, te ga pojaše govoreći, pustite da vidimo, hoće li doći Ilija da ga skine. A Isus povika veoma glasno i izdahnu. I zavesa u hramu rascepi se na dvoje od ozgo do dole. A kad vide kapetan, koji je stajao prema njemu, da tako izdahnu, reče, ovaj čovjek zaista beše Božji sin. A posmatrahu izdaleka i žene,
među kojima beše Marija Magdalina, Marija majka Jakova, mlađeg, i Josije i Saloma, koje iku za njim kada beše u Galileji i služahu mu, i mnoge druge koje su s njim došle u Jerusalim. Isusova sahrana. I kada već bi veče, pošto beše petak, to jest dan pre subote, dođe Josif iz Arimateje, ugledni savjetnik, koji sam čekaše carstvo Božije, usudi se ući Pilatu i zatražiti Isusovo telo. A Pilat se začudi da je već umro i pozvavši kapetana, zapita ga da li je odavno umro. A kad dozna od kapetana, pokloni mrtvo telo Josifu. On kupi platno, skinu ga, uviju platno i položi ga u grob koji je bio usečen u steni, te navali kamen na vrata od groba. A Marija Magdalina i Marija Josina posmatrahu gde je položen. Evanđelje po Marku, 16. glava. Isusovo vaskrsenje. I pošto prođe subota, Marija Magdalina, Marija majka Jakovljeva i Saloma kupiše mirise da pođu i da ga pomažu. I vrlo rano, u prvi dan nedelje, dođoše na grob, kada je sunce izišlo, i govorahu među sobom, ko će nam odvaliti kamen sa vrata groba? Pogledavši, pak videše da je kamen odvaljen, beše naime vrlo velik. A kad uđoše u grob, videše mladića, obučena u dugu belu haljinu, kako sedi s desne strane i zaprepastiše se. No on im reče, ne plašite se, tražite raspetoga Isusa Nazarećanina, vaskrsao je, nema ga ovde, evo mesto gde ga položiše. Nego idite, kažite njegovim učenicima i Petru, da on ide pred vama u Galileju. Onda ćete ga videti, kao što vam reče. I izašavši, pobegoše od groba, jer ih trepet i strah obuzeo i nikome ništa ne rekoše, jer se bojahu. Isusovo javljanje. A kada je vaskrsao, rano u prvi dan nedelje, javio prvo Mariji Magdalini, iz koje beše izagnao 7 demona. Ona ode i javi onima što su bili s njim, koji tugovahu i plakahu, a oni, čuvši da je živ i da ga je ona videla, ne poverovaše. Posle toga javi se u drugom obličju dvojici od njih na putu kad su išli u selo. I oni odoše te javiše ostalima, ni njima ne poverovaše. Apostolska misija, vaznesenje. Kasnije se javi jedanaestorici kad su bili za trpezom i ukori ih zbog njihovog nevjerovanja i tvrdoće srca, što ne poverovaše onima koji su ga vidjeli vaskrslog iz mrtvih. I reče im, idite u sav svet i objavite evanđelje svakom stvorenju. Ko poveruje i krsti se, bit će spasen, a ko ne poveruje, bit će osuđen.
a ovi znaci će pratiti one koji poveruju. U moje ime izgonit će demone, govorit će novim jezicima, zmije će podizati, ako i popiju što smrtonosno, neće im naškoditi. Stavljat će ruke na bolesnike i osjećat će se dobro. A Gospod Isus, pošto im ovo izgovori, bi uzet na nebo i sede s desne strane Boga. Oni pak izašavši, objaviše svuda, a Gospod je potpomagao i potvrđivao reč znacima koji su je pratili.